tražio savet od reality cimera. Nenad Marinković Gastos na sve načine pokušava da osvoji srce Anđele Đuričić. Zadrugarka je dobila nadimak Ledena kraljica zbog hladnog ponašanja prema Gastosu. Međutim, u posljednje vrijeme čini se da se taj led otapa i Anđela je ostavila mogućnost da uplove u vezu. Nenad se jada o cimerima da je počelo da mu smeta kada ga Anđela ignoriše. Gde je moja simpatija? Ako budeš videla Anđelu, pozdravi je, poručio je Gastos Ani Spasojević. Što ne ideš napolje, upitala Ena. Niko me nije zvao, vratim se u normalu i neću da trčim, ali sam rekao i da neću da radim, da ne trčim. Mene iritira kad uđe ovde i ne obrati mi se. Ja sam nju čekao ovde namerno, samo da ovde sedeo da bi mi rekla da je završila emisiju. Sedeo sam ovde pored tebe. Namerno neću da je gledam i ona me iskulira. Mnogo me iziritira. Ne znam kad sam posljednji put ovako ponašao, govorio je Gastos. Osjećaš da je to ispravno, dodala Ena Čolić. Da, posle onako lepih reči ne mogu da budem ološ i ne mogu da se sprdam sa njom, nastavio je Marinković. Ja nju razumem da je morala da prsne ili da bude ovo. Ona da nije ovakva možda te ne bi ni radila. Ona želi da je neko osvoja, poručila Ena. Ona šta god radi ja je ne vidim. Samo da je čujem, nastavio je Gastos. Pa to ti je to, rekla je Čolićeva.